Oh. Dobrodošli u novi klip, dobrodošli u novi serijal, o tome će biti reč kasnije o čemu i kako i šta. Evo nas u Beogradu, sa mnom je kolega Sale. Jo! Javi se Sale. Ćao! Evo Sale, kratko i jasno, ovde smo došli da se upoznamo sa jednim timom, opšte poznatim ovde na Balkanu, možda vam ime i nešto govori. Tako da o tome će biti reč kasnije, pa se vidimo. Kardio. Evo, Sale ne konta da radi kardio. Javljam si Luki. A ne sa njegov ime, kažem. Fotograf. Evo, približavamo se. Snimaju oni nas, snimamo mi njih. Je snimaš, a? Da. Evo, Sale se brine. Čao, brate, se javim samo. Stigli smo nam tu. Evo i tamo. Da, da, nema bežanja, svi smo jedni drugima na kameri. Evo, smeju se, mora da je na moju frizuru. Dobar. Gde si, brate? Dobar, stari, gdje si brko? Otišli. Pale. Pa, vratit se od novembra. Pozdrav, ćao, jesi mi dobar. Super, ti. Evo, došli. Stigli ste, da? Stigli, stigli. Kako vam bio put? Pa dobro, vozom. Još neko dođe, sad čekate još neko? Pa neće. Neće još niko. Ja sam rekao u tri to kilo, već često ali deset. Bili su već, ja bili su. Ja sam što šerovao nešto neozbiljni ljudi. Ne vjerim, neće. Ma bili su neki tu, međutim su opet otišli, znači možemo mi slobodno da gledamo. Evo, upao sam u tim Balkan Fit sa narukvicom, ima da je nosim stalno, svuda osim u kafanu, da mi se negde ne izgubi. Ćemo da napravimo jednu grupnu fotografiju ovdje, a? Ovdje se raspituju. O, Balkan Fitness. Imaš nešto da kažeš za naši subscriberi? Nosim naočare od devojke, nemojte se stiditi, iako su ženske. To je sad fazon. Transfer blama, ovo ono. Ovaj, samo je važno da trenirate, a kakve su vam naočari, to nije bitno. Baš tako. Čuli ste ga. Eto, čuli ste, bit će kod Nemanja na kanalu. Ovde smo na Ušću. Ovaj, to je na Kalemegdanu. E da se ubacim na... A evo dođe, ovo je moj kolega Luka sa kanala. Kućni trikovi u Radisa. E, čuli ste. Nađite tamo sve, ima da gledate. Dođi, Sali, ti u kadar. Ajde, upadaj. Jedna slika. Ćao, drugari. Ajde, jednu sliku. Čekaj, čekaj. Pa snima. Snima, uveć ću ja kadar opušten. Brate, ti baš uveć snimaš, ja kažem. Da li je vruć? A dođi, znaš se, a? Da. A, moraš malo kondiciju da poradiš, evo i Sale. Ko se ne bi znovio pored tebe? A da, znovim se, ja ko reaktor ovaj nuklearni. Fun fact, ajde da vam ispričam nešto. Jednom kad sam ranije još trčao na traci, i sad bile su trake, jedna od druge, jedan lik je odustao i rekao, neće trčim pored tebe, greješ me tu dodatno mrš. Hoće li proraditi šklopoci, ja? Da mi, na primjer, snimamo zvuk ovde na zemlji i da ubacimo snimak od drona. I onako da pričamo dok... Sad će droni. Nešto snima lupam od dana. Nema zvuk, nema zvuk na dronu. A ne kažem da se ubaci, mi snimamo na zemlji, da. Pa da. Komplikuje, komplikuje. Evo ga, radi. Ode. Evo, radili smo jedan challenge. S klekovima, ja pobjedio ili izgubio, zavisi kako zgledaš. Zavisi šta je ovaj, zavisi šta sam hteo. Al dobro, ostali. Čestitam ekipi, vidjet ćete to kod Nemanje na kanalu, ja mislim. Pa, ostanite dalje. Evo nas ovde, trebali bi da radimo sad jedan challenge, oni se dogovaraju ko će s kim i kako, vidjet ćemo. Trebali bi da gađamo strele. Pa ko pobedi imat će neku nagradu. Naravno, ja ću opet da pobedim. Sale, javi se Masi. Evo, Sale će da nas ustreli sve. Pazi, ptica! Beši kurac. Da ti spasim život. Evo, zaštitu smo nam stavili. Ovde je Balkan Fit na rukica. Ovo sad steže, a ja čekam red, ne jebaću. Tomislav, evo, uče da gađa, pa ćemo vidjeti ko će pobediti. Vidi do kurca. Kako izgleda? Izgledaš odlično. Ko milion dolara? Nisam pobedio, evo njih dvojica su pobedili u prvim krugovima, sad se takmiče u finalu. Pa ćemo vidjeti kako će to biti. Hajde, Tomo, gađaj.
Opa! Dobro je, Nemanja će ne jebati. Najjepo si ga, brate, najjepo. Evo, već vidim. Bira nekoga, još kao znam. I momci, kako je bilo na putovanju ove dve nedelje? Šta da kažem, bilo je turbulentno, upoznali smo jako puno poznati ljudi poput kompleksaša, Amera, znači Enesa, streetwear counter number one na Balkanu, da neki youtuber Mirza, i Muđu, i Čaleta. Bilo je stvarno izuzetno, bilo je super. Družili smo se, pričali smo i, šta da kažem, zakon je bilo, baš se shvatilo doći. Da, bilo je jako naporno, pošto svaki put, svaki dan ostanemo oko 5-6 ujutru. Da, da. Snimke tamo, shooting, tako te stvari, onda skupimo stvari, skupovi, idemo sa dalje. Skupovi sa fanovima isto još, znači susreti, bilo je baš ono... Da, svaki drugi, treći dan, tako smo putuli u drugom gradu, ali tako... Da je bilo jako napuno, ali uvijek nam je drago kad vidimo prijatelji što nas prate, što dođu taj, kad mi sad kažemo da će radimo neki skup, onda mi tamo se očekivamo ljudi i naravno uvijek su bili neki tu, da. Tako da mi je jako drago. Bilo je lijepo s njima se razgovarati o treningu, šta je njihova motivacija bila, znaš, bilo je baš lijepo tako čuti njihove priče, šta je njih povuklo u teretanu. Da. Da, dobro. Momci, drago mi je da sam vas upoznao. Nama isto drago, brate. Legenda se velika, obavezno stavite njemu jedan sub i like na svaki video. To se tako kažem. Molak je zaslužio puno više subova. Bacite mu sub, ako ne, mi će se ne ljutimo na vas. I ja, to je to. Pozdrav za ekipu. Balkan pozdrav. Pozdrav. Pre svega samo da se podsjetimo šta je bilo u posljednjem klipu pre ovoga. Radili smo posljednju epizodu Liča na pučine mog pređašnjeg serijala 50. gdje smo testirali dizanja. Pa evo, samo da prikažem to, posljednja tri dizanja što su moji novi personalni maksimumi i sad pedlamo dalje. Desna maso, evo vidjeli ste vlog iz Beograda, to je bilo pre dva dana, pa rekao ajde da završimo ovdje ovako. Sad je kasno 11 sati, treba da ulovim posljednji obrok vam u frižideru, par će neka jaja, već vidim. Ovdje imam zeleni čaj, svoja dnevna litra. Eto da najavim da sam eto u deficitu već neko vrijeme, skupio sam nekoliko kila, neplanirano. O tome će biti priča u nekim drugim epizodama. Pošto ova prva epizoda, eto malo da najavimo novi serijal. Serijal se zove kao što vidite Rebuild, što znači ponovna izgradnja. Zašto to tako, također ću pričati u nekim drugim epizodama. Ovdje ćete vidjeti, neće biti strukturiran serijal, što znači da svaka epizoda gledati bude drugačija, bit će to što više priče i informacije i o meni i o fitnessu u odnosu na trening, naravno bit će i treninga, bit će i priča o samom treningu i prizore iz teretane, ali mnogo manje nego u Brčini. A to što me to ograničava i realno, vidjeli ste dosta mog treninga, imamo sad malo nešto drugo. Možete svašta očekivati, evo, serijal se traje duže vrijeme, ali ja ću biti još jedno 6-7 nedelja na katu. Pričat ću vam i o tome, na kraju ćete vidjeti posing. Snimio sam jedan mini posing i pre nego što sam počeo ovo da radim, tako da ćete vidjeti razliku. Ne planiram jako sad nešto da budem striktan iz razloga što ne bi puno mase da izgubim. Nego čisto ono, izgledam pristojno. Sad već izgledam ok, mogu bi da se zustavim i da budem zadovoljan, međutim nije to, jednostavno smo na pola. Kad sam počeo kat, mislio sam da ću imati jedan kratak intenzivan kat, međutim morao sam dosta da učim.
pa sam odlučio ono vrlo brzo da nema potrebe to da radim, da budem tako striktan, bolje da produžim kater da bude lakše. Tako da, tako će i biti. Ništa, to je to za najavu novog serijala. Druga epizoda će vjerojatno biti vrlo uskoro. Ubrnut ćemo neko od ovih tema koje sam sad najavio. To je to, idem sad da jedem. Pa, nadam se da ste uživali u materijalu iz Beograda. Eto, još samo to da napomenem, taj dan je bio vrhunski. Upoznali smo s Timom Balkan Fit sa Lukom Medićem s kanala Kući trikovi radi sam. Pozdrav za sve njih. Bilo mi je veliko zadovoljstvo. Baš mi je prošao dan vrhunski. I to je to. Hvala što ste gledali ovaj klip. Podatke o socijalnim medijima su dole u deskripciji. Nemoj zaboraviti da udarite subscribe na kanal. Pa izgora. U svakom slučaju, ne.